I gde ste ljudi, evo nas ponovo u Strava Gamer. Danas ću igrati Raft Survival. Pokušat ću da preživimo sa ajkulama. Kao što vidite, malo igrao sam. Evo, pa kako po mojim proučavanju, dobra igrica, onako zanimljiva je. Igrat ćemo je dosta dok ne budemo bili do kraja. Tako da nadam se da ćete, nadam se će se svidjeti moj gameplay svi, tako da pokušaj ulovimo nešto. Vidi, ulovili smo, je. Do sad nisam dugo ulovio iz daleka. Šta sam ulovila? Ništa. Trade drop about, ništa. Ljudi, da ne neću ga loviti, samo da prođe ovdje od konac i sve će biti super. Malo da sačekam. Ljudi, šta je ovo? Vidite kočiju. Super, ljudi. Samo da ulovimo. Ne. Vidite, to sam nešto vam kažem. Ako vam se sviđaju dosta moji gameplay, molim vas ostavite komentar. Naravno, pozdravit ću vas i pogledat ću šta ste napisali. I da li bilo to kritika ili to, stavit ću vam srce što ste bar nešto napisali, što ste me malo poslušali. Tako da, ajde da ne dužimo, bolje malo da su ozbiljno nešto počeo da kraftujemo malo i dosta da mi je ovo lovenje i te gluposti. Vidimo, možemo skačemo, bip. Fuck, ljudi, fuck. Kup, to ćemo poslije, ljudi, napravimo to, suprage, ne, ovo ćemo, da. Iskraftujemo, ne možemo, aj nešto bullets. Aj napravimo nešto. Ne znam, treba, da li ajkula napada? Napada. Čekaj, nožić. To. Fuck you, ajkula. Treba napravim. Dobro, neću ništa pisati. Treba mi spare. Znači, treba mi samo jedan. Što ću ovako napraviti, sačekaj. Treba mi nešto upraviti. Rope, napravit ću nešto ropa. To. No spare da napravimo. Šta nećeš? Treba 10 metala. To se tiče ovoga isto. To s komponent. Napravit ću ovo prije što ponestane. Koliko stvari su nagomila ovdje. Treba nam. To, ljudi. Ljudi, sad mi nešto baš cool ide.
Šta je ovo, brate? Ljudi, ne shvatam. Dođi ovaj koji napada. Što se napada odmah? Malo da... Malo dobro da nasiljam. Niste ljudi od ovoga. Šta je ovo? Ko mačka nešto. Ne shvatam da majmuni se ponašaju kao mačke. To ulovio sam ljudi. Šta what the fuck? Ne. What the fuck? Beži od mene. A, to ja mišću ljudi ajkua. Ajde da napravimo ljudi. Super ljudi, mogu napraviti dosta. Napravim sada nešto da se branim. Napravit ću jedan štap. Ajde. A, treba 15. Ok, komponent. Treba ću napraviti, ok, što me zabole dupe. Ti moraš da stojiš tu i ti. Dođi ovamo da te nabodem u pičku materinu. Ok, znači imamo ovo, što ću dosta nam pomoći. Brata, ovo krcka, šta ovo krcka? Što ovo privači, ja i kujem ženka, ne ponem. Imamo jedno drvo, sada skoro ništa ne puta. Ljudi. Ok, znači ništa, treba će nam. Ne, pa što ga ne ulovi? Aj sada, da te vidim. Ne! Sada da te vidimo. Sta sada. Vidi koliko ovo. Fuck, šta me odkreće? Dođi vamo malo da te fucking nabodem. Ljudi, stavimo ovo. Ovo sad ga nema. Kada ga bodem, brate, stavi ga ovako napadajući. Stop. Ćemo da izradimo. Evo jajko, evo jajko. Ok. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Mi dosta već snimamo, tako da to bi bilo to za ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!